futbalski, futbalski gledano, pošto pratim, pratim sad ovu generaciju kako igra, video, pratio sam gde su smešteni, u koju diviziju, to je bilo ona zadnja D divizija, gde je objektivno bio najgori evropski kvalitet u futbalu. Sad, nismo mi u najgorem kvalitetu, ali tamo smo bili u tom periodu, vjerojatno zbog prethodnih rezultata. Ja sam iskreno bio svjestan da ćemo doći do najmanje do polufinala. Jer nisam gledao ko može da bude ispred nas. Osim, hajde, možda Armenija, Gruzija, ma nisam ni u Gruziju toliko vjerovao. Više Armenija, Belorusija i Kosovo možda. Te četiri ekipe sam smatrao da će doći do, do tog finalnog dela i tako je bilo otprilike. Sa Kosovom smo imali ovdje onako relativno malih problema, ali bolja ekipa su definitivno. Kosovo još nije zrelo da bi tražilo nešto više, daleko su od toga. A sa Gruzijom sam smatrao da ćemo imati malo više problema, ali iznenadio sam se, Gruzici su odigrali jako, jako loše protiv nas. Još su bili i domaćini. Mi smo i s jednom normalnom, ništa posebnom igrom dobili iz jedne dve šanse. Oni nisu šutnuli na go, tako da očekivao sam da ćemo doći do kraja. Možda ne da ćemo biti baš prvi, ali da ćemo biti tu sigurno. Tako da ovo im je istorijski uspeh. To sam im ja rekao pre mjesec dana, da ne treba sad da spavaju na tome, jer za Evropa ništa ne znači ovo što smo se mi plasirali. Jer oni se plasiraju svake dve godine. Oni stalno idu na tim velikim takmičenjima. I šta sad znači njima? Ništa. Ne znači, Makedonija se plasirala. Jako je bitno da se oni tamo dobro predstave. I zbog sebe, i zbog rejtinga, da igračima skoči cena, pa da ih neko zapiše u tefter. Znači, to je ovako onako moje mišljenje, da je jako bitno kako će se predstaviti sada. Jer ovo što su uradili, to će se na evropskom nivou brzo zaboraviti. To će se pamtiti unutar ovde, unutar Makedonije. E, ta generacija napravila i to, ali to napolje niko neće da primećuje, van granica. Primjetiće ako ostavimo dobar, dobar utisak, daj Bože napravimo dobar rezultat, još ako uspiju da napravi nešto više, to će biti već, to će biti već za, za pamćenje i za priču. Naprimjer, sad mi pada na pamet, baš Island je lepo, se lepo predstavio i 2016. Yes. I sasvim solidno i 2018. Tako yes. Da li mislite da bi Makedonija mogla na taj način Pa futbolski gledano, evo, dobar si primjer dao i sad u Islandu su pričali svi, cijela Evropa. E, to je to što ja hoću da kažem. Na taj način da se predstavio da bi pričali o njima. Jer ako izgubiš od svih tamo, ako primiš 7-8 komada zajedno, šta, po čemu ćete pamte? E, plasirao si se zato što si pobedio Gruziju i Kosovo. To Evropi ništa ne znači. To hoću da kažem. Njima znači da tamo pokažeš nešto. Da im pokažeš da si dobar, da im pokažeš da imaš vrednost. E, to je jako bitno kako će se oni sad svemu tome prilagoditi. Vidjet ćemo. Dobro, da nije baš lako da se plasira neko na evropsko prvenstvo. Evo, tu je primjer Srbije. Mi kao 20 godina, 21 godinu kao reprezentacija ne možemo da idemo na... Ne kažem ja da je lako, ali vidi da se ne lažemo. Da je i Srbija bila u ovu grupu gdje smo mi bili, plasirali bi se. E, to je odgovor pravi. Znači, realnost je ta. Od koga bi Srbija izgubila u tu grupu? Ajde. Nema od koga. Nama su je recimo i Armeni pravili probleme svoje vremeno. Ali recimo, ipak je ta C divizija malo kvalitetnija. B je još kvalitetnija. Pazi, vi Srbije igrala protiv Škotske, ja sam gledao tu utakmicu. Škotska se odlično predstavila. Iako je malo falilo, malo više sreće da bi se plasirali. Ali i Škotska je pokazala jedan zavidan nivo, tako da... No, oni su igrali onako zatvoreno, defanzivno. Mnogo su bolje ekipe bili u toj diviziji. Da se ne lažemo. Tako da sve, kako si gore, sve je teže. Sve je teže.